Danas ćemo da igramo 3 partije, nema nekakvih bonus partija, najobičnije 3 partije. Tu je Aleksandar da mi pomogne, pošto on je Engles. Ćao. Jebi ga. Mislim sam... Ovo 12 na 12 igrača. Da, Nešto je danas pun server, to je dobro. to je dobro da znate. I evo nas, ne znam šta je partija. Šta je partija? Šta treba se? Karazona... Karazu. Sad ću da vidim. Šta je to? Pa da mi se očita internet! Ko je ovo blok? Karazon... Da. Šta ti tu dođe? Hoćeš da vidiš šta ti dođe? Šta? Nemam pojma. Daj, Alex. Ček, sad da znam ime. Ajde! Ajde! Sad mi se čita. Srce! Okej. Sada treba da napravimo srce, ljudi moji. Najbolje srce treba vam klej. Pa uzet ću tako neke stvari. Uzet ću i beli klej. Znate šta će biti sutra, pogledajte prošli klip raspored snimanja 1. To je nedeljno snimanje, ako vam se svida, to ćete da znate šta ćemo snimati. What? To je glitch. Što neće mi postoji kocke? To je, sam ti rekao, glitch. Ajmo nekako srce da napravimo. Ako ti to srce, ja ću se besit. Ne znam. Ne znam. Da, rekao sam prekusno da će biti novi serijal. Ima svi da me spremaju u komentarima. Ne znaš da odradiš. A ti je čudno srce. Ne znam, ovo neko novo. Eto neko zaljubljeno srce. Ne znam. Eto srce od tvoje Ane. Ja, kako ti izgleda. Pa da si samo izvuku ružno lice. I ne znam ja, brale moj, da gram ništa. Napravit ću. I sam ću mi dolaziti kao... Izgleda kako onaj znak od super. A ne, ja sam mislio da tu staviš nederak. Šta, bit će tako... Gledat ću. A sad ti... Posle ću nešto Sad ti klej čovječe potreban, a kad sam ja posljednji put čuo, rekao si, pre što smo nabili Minecraft si rekao, ne, glina je beskorisna. Pa nije, nego za neke stvari je dobro da se dekoriše. Ali ovako u survivalu nije nešto. Kao što znate, ova teksturu što se mi igramo možete skinuti i na 250 i koliko bi, 6? 256 puta 250. Ali to još nije sigurno. Evo ovako ću neki detalji kao. Ne, napravi kao da prelazi strela. To je savršeno. Sam ne znam da li to stigla. Što imam još 5 minuta. A i pod prvo meni. Šta bi mogo, ajde u grass. Evo gdje ovo beš trepo. Da. Ne znam, nisam 100 godina igrao. Sve ima jedno mjesec dana da ovo nisam igrao. Neću bude pixel art, što ljudi ne vole pixel art. Pa i ne može pixel art. Pa može, ali Ne možeš. to ti je jedan sloj sam. Ja to baš ne. Malo to ljudi vole. Da. Možda potrebe epizodu pola sata. I nam sada mislimo da počnemo da snimamo i Skywars, ali na ovoj nedelji nije Skywars. Biće možda u sljedećem. Šta ti je znam? Nisam ne mogu sigurno da kažem. Kad ne znam. Znate sve što ćemo da gledamo, samo pogledajte taj video. Biće link u opisu videa. Što? Ne, će biti. Biće. Naime. Pa lakše. Ovo samo link od videa i gotovo. Tapu na link i pogledaj. Šta ti misliš, Aleksandar? Evo sad ću ti da ti kažem kada nisi snimao Build beta. Kako bi mogo strelu da napravim? Ajde kao neku
Ne znam jedan. I čekaj mi kvart. Tako. To daj mi wood Će ti pipa nešto? i daj mi A evo ga, toliko jasle. wool neki. What? Kako Prošli video uopšte i ne postoji. Kako? Ne postoji. Ne znam. Ja ću da probam. Da tu nije neka greška. Kako bi mogu da strelim? A neka ide ovako kroz srce. Kako si izlic? Dej. Jes. Mi ti srce. Ja bušim srce ljudi. Da bušiš ovako. Daj postavi se, imam još 2 minute da ovo napravim. Ljubim ste steo. Shit! Daj neka bude. Tako, onda ćemo. Kao ne Svi reći. mini build battle. Build. Da. Pa nismo neko vreme. Nemoj bre spamuješ. Izvini. Dobijem copyright od rođenog videa. Šalim se. Imam sad brzinski ili špicu od strela. Špic. Evo može... Jusuf sin. Dali su mi neki špic. Čekaj, mogu ja... Yes! Ne. Aha. Da imat ću kao glavicu. Mini blocks. Što ne mogu? Ne može. Možda stavim ovo. Ne mogu tu. Znači nismo snimili ne buď. Ne, dugo nismo snimili. Ovo je znači treća epizoda. Makar mislim. Ovo ne znam, gdje mi je kockica? Tako. Joj. Ako bude makar treći, to je odlično. A nisi drvo dobro namestio. Nemam, ne. Samo to. Daj sredić. Dobro, ono se iznutra ne vidi sve. A mogu ovo malo čice. Ajde kad već imam. Tako. Nizle malo. Meni se sviđa, evo slikat ću za thumbnail. Ne treba za tajni meni, već imamo sliku za tajni. A neću, ovo ću. Ne, ono ćemo. Znaš koliko bi mi bilo vremena da nađem tu sliku? Pa youtuberi obično ovako slikaju. Od youtuberi su youtuberi. Pa ja sam youtuber. YouTube. I'm a youtuber. Aj. I'm a youtuber. Vi da li imam vremena da promenim podlogu? Recimo... Šta? Shit. Ajde ako nemam vremena, još 15 sekundi. Daj da se očistim. Da, Pa ljudi, mislim da ako to ste to. gledali drugu epizodu ovog serijala, imali su samo jednu... Nisam završio, nisam još završio. Shit. Ne, gotovo. Da Nismo vidimo. mogli da igramo. Da vidimo. O, može. Ajde, okej. Neću budem previše za ovo. Nismo mogli da snimamo zato što je blago mnogo server zbog previše ljudi. Da, i jučer nisam mogao da uđem na ovaj server. Evo liko, okej. Neću budem to... A pixel art. Evo ti. Šta Pixel? Pa pixel art, ajde okej. Možda potrudio se oko oblika i znaš. Samo što mu pixel art, to je malo... Evo nije baš pixel art. Odlično, evo tebi gude. Puno. Evo ovo sad, brate. Ovo je već za ovu. Ovo prvo oblik, dobro, gori od moga. Ova strela, evo ti izgleda ko kopija da je prošla kroz srce. Šta ti misliš? Što ti misliš da mi snimamo ovo jedno pa da završimo epizodu? Ne. Snimit ćemo možda 2 partije. Šta je ovo? Još da. Oh my god. Oh my god. Šta šta je ovo? Šta? Neću go. Neću posle klipa. Makar moje mišljenje šta je ovo. Trana. A dobro, strela. Da ukrivo strela, ide ovako ukrivo, lepo ulazi u srce. A daću mu okej, daću. Ja bi mu dao
ne bi dao okej bi dao. Ma okej, zasluži. Više detalje kako se potrađa. Dobro, okej. Evo sad moje. Molim vas neki, evo likovi daju okej, odlično. Svi mi daju okej. Osim ovog smrada ovdje. Oci ljudi su pošto. I ovog ovdje smrada. I ovog ovdje. Ovo ovdje mi ništa, okej ti si, da, tekst. Vidite mi moćanski. Max 2008. A da, mi... Ovo je za ovo. A da, mi smo snimili Bully Battle, ali nisam mogao da skinem... Da skinem... Ovo je najjače, ovo je najjače. Ja mu dajem amazing, ovo je epic. Nije baš za epic. S obzirom da je pixel art. Ovo je lepo. Ovo je već epic. Ovo je već epic, potrudio se i za zeca, i za srce. Daj pa da ne budemo prvih 5. 7. Ne, prvih 8 ili. Ovo je lik sigurno. Ako budemo imali više od 8, to znači... Da vidimo, o kako je lepo. Pa bolje. Daćemo ovu. Bruno. Koliko sliku? Ne može. Možda ško. Sad treba da zatim. A ja sam mogli kada ocenim, evo tebi good. Alo bre Milana, ja sam ti pravili. Moram da zatim vlad. Ne, ovaj klip bit će isto klone. Ovo nije za good, ovo za epic, evo te. Stabore good, ovo je. Da, koji su se dvoje ljudi sreli, dve kurve. I Max, koji sam ja? 9. Shit! 9 i sam! Nisi ušao prvih 7. Čudi me kako sam ušao prvi. Zapravo nisam ušao. Ja sam ušao drugi. Pa ti si čak i pobedio. Da. Moj pirat. Evo, krenula partija. Krenula partija! Aj, nemam vremena. Dobro, sad čekaj, nisam znao da... Flores. Mislim da je to cveće. A nešto lagano. Imam neku ideju oko cveta. Ja sam kreativan, makar to nekle. Ako vidite, ovo je ovdje magnetski. Tu kod ruke. Pogodio si cveće. Yes! Znam ja, ovo je već malo na engleskom. Za početak da promenimo... Teksturu. Ne, nego promenimo Nine. podlogu. Još jedno već je dobro. Nine. Što ćemo za početak, onda ću da uzmemo od kleja ću da radim. Klej uzet ću ovako svetli zeleni klej, ovaj Ti više klej, nisam potreban dok brown klej, može malo white, Idite zbog problema. može i ovaj blue, zapravo da priču ružu. Selimo se tamo, selimo se dok nam sređe tamo ovu. Izvinite zbog malih. Pa, treba da sređuju. Ovako, ovo je kao stabljika. Ćao, čuc. Ok, napravit ću od zakon. Tako je bilo u školi. Nikako. Ajmo ovako nešto. Dobro, mama, nemoj se svi znaju hemija. Ajde, ovo je već preveliko. Ajde, ovdje ću već da ga... Šta je bilo u školi? Ništa. Evo je dobro. Za uvijek. A šta je bilo Aleksandru u školi? A možda poslije kad završim ovaj klip? A ti nešto loše bilo dok Ništa. Daj mi words. I video ovaj... Čuti! Kako ti to čudno sveći? Pa kao da je ocijaj. Ne znam baš to ne. To se moram identično napraviti. 5 minuta. Dok ovo ide još jedan ovdje i onda ovdje već počinje. Da. Tako. I onda ćemo ovo punimo. Ovo je kao na ocijaj, znaš. Da. Samo što ću ovo malo da povisi, što izgleda previše. Evo.
Ako zanima kad će Bully Battle, neće ove nedelje da izađe. Znači ovo je samo ova jedina epizoda Bullet. Da napraći makar da ne bude pixel art. Nisi ni sveć. Dobro, radio sam već veći deo. Evo i vodit ću nešto. Sad ćemo pređemo na sam cvijet. Ovako prođemo ovako žuto, poređemo ovako. Sada mogli bismo ovako nešto. Da bude Možeš ovako maslačak. troslojan. Maslačak isto sve. I onda ovako. I onda je gotovo. Ne znam kako će to se. Ovako sam je kod nekih YouTubera, ne znam tačno, neću se. A kako je? Ne znam, neko ovako gradi. Hoćeš šta, lavlu da napraviš? Ne, nego ružu. Aha. I hoću trebati još jedan sloj da uradim na brzak. Gotov cvet. Da. Imao sam možda ljubičicu na ovom delapu. Ruže je mnogo zanimljivije. Ako ne uđeš u prvih 7. Hoću makar u top 5 da uđem. Evo top 4. 5. Makar do 5. Neću najgore. Čekaj, pokri to žuto. Ja mogu ovdje kao brown. Stabilj. Tako. Ono kao stablo. Ne znam ga sjebač. Milane, nisi prekrila na crveno od gore. Kako će to biti ruža kada je sve crveno? Pa jeste ruž. Vidiš da je ruž. Nisi to pokrio crveno. Ne treba sve. Ne znaš više nikako ruž. Tako Jer ne. imam vremena da promenim klej, ovaj tamni klej da se vidi ovo lišće. Bolje. Ne možeš. Pa nam zlećemo. Tako se vidi da je to ono lišće. Ne, pa sada si ga... Nije lepo. Imaš minut i po. Koncentraciju. Da. Da ga, Milane, malo sedimo u Sony. Dobro se vidi. Ako može. No, ja bi ga ono poslao na YouTube. Ne bi. Ja bi ga malo sredio, malo boje da sredio. Onom kao Ono sam ko pita, što si stavio, Aco, što si stavio raspored da bude samo jedan klip? Pa zato oni koji sad pitaju zašto, zato što imamo jedan program koji mnogo traje, a i mnogo više zauzima vremena za spremu tog klipa. I bonus ovo da se uploada na naš YouTube kanal i sve te gluposti. Pa smo mi stavili da bude jedan klip. O vidi ga sad se zabarakadirao da ja ništa ne vidim. Mrš, mrš.
Može ti da mu sušiš blok. Ne mogu. Ajmo gotovo. Oh my god. Odmah ću da Mogu sklonim. sam i ja to da napravim za I kao ću na Epic da stavim da lik misle sam u Epic da mene ne troluje posle. Šans da ću. Evo najlošije, pošto ovo može noob da napravi. A ovo je već za okej. A ovo je tek druga partija. Da. Evo još jedna partija. Znaš koliko će da se renderu u Sony Vegasu? Šta staćeš? A ovo je već maslačak, to je već okej. Ne mogu sad da dam baš neku bolju ocenu jer ono pixel art je dobro, ko što će džungla ovdje. Evo da nema džungla ja bih mu dao ovo. Aj, potrudio se da cvećem, da mu dam, neću naravno. Pa onda sam rekao da napravim. A baš Ima to se li nešto od- malo u ovoj partiji, ima nas koliko? Pa kada svi izlaze. Koliko nas ima? 3, 6, ima nas neki. Vi svi izlaze. Neki Z-Dragon. Isto maslačak. Svoj lik je doslovno iskopivan lik. Evo ti ga okej. Jer se ti malo ovo zabrinje. Evo moj. Aj dajte, vidi li kao Epic mi da. Yes, yes. Ne, ako mi je stvarno dao Epic, to je odlično. Pa čisto sumnjam nikom nikad u životu nije dao Epic. Joj, zaboravio sam ovo ispod. To su ti ja i priča. Nisi. O ne. Mislim da ću makar budem u top 5. Ajde, ovo je za okej. Neću budem previše za ono, realna ocena. I opet nisi na listi. Vidim neki lik LOL. Evo ja ću. LOL. 6. 6. Vam si ušao u prvi spot. Ušao sam u top 7. Ne u top 8. Dobro. Ovo je napredak. Da vidimo ima li negdje. Evo. Bak suze. Za 10 sekundi. 9. Spreman. Što ne, ovo je server promenio da više nismo ovdje u kreativu. Kada, mislim da je to kada. Kako ti uvijek se znaš. Pa sve kad jeste. Šta je to? Vinska čarobnica. Šta? Evo ako hoćeš baš da znaš, evo što znači. Vila. Vila. Kako će? Vila, ajde napravi vilu. Ok, imam neku ideju. Samo ne znam da li to stignem. Vila. Evo bre, Clay. Šta će Clay. to je? Ovako daj mi pink, red, neka krila budu white, malo light. Aj malo ovoga i ovoga. Sve ovdje. Početak će Imamo biti 9. mele. Znači ako taj lik ne izađe, ti ćeš morati da uđeš u top 5. Ja neka ova govna budu od crvenog. Sve lepi pa normalno nisu. Kad imam potrgane noge. Imamo trgane noge. Pa Ja imam. sam već napravio raspored za sljedeću nedelju. Pa dobro to nemoj da pričaš, to će mi tek kad bude došlo. Pa samo kažem gledalcima, gledalci. Ajde ovdje ćemo, to su kao ne znam nija šta. Da u opisu ćete znati do kraja, do tada kraja. Ostavit ću link u opis videa od onog rasporeda. Ne Ovako, treba automatski nego ajmo dobijemo sada to. pink. Spremno ne ide pa im playlistu za to, znaš ono Ne. na tabletu neće moći da se učita kad im pređemo više od klipa. A ne treba. Samo nađeš klip. I ako baš bude neophodno, onda će. Kad će Hunger Games? Hunger Games će biti... Ne znam ni da li u ove negdje toga ima. Sad ću da vidim. Ne. Za šta će meni istoriju?
Ovo iz ovoga klipa trebam da učim isto. Evo ovdje kao neke rukavice, šta ti ja znam. Ovdje meni sve. Ne znam, nisam ja baš neki vešt. Nisam nešto vešt. Ali imam nešto. Skoro. Da mi nije tu na sve sklina na stolu. A niste? Da imam. Samo pazi, ko je ovo? Da. Evo. Izvinite. Ako se vidjela sveska. A nije to za engleski, ovo gdje ja idem. Je. Ne. Koliko ovo 3 bloka. Dobro 3 bloka. Dobro ljudi će da vide. Link od klipa će bude u descriptionu. I u deskripciji. Da, Aleksandar, ovo zadnja partija. Da, zadnja pa. Ja neću ovako ti. Hoću kao da maš. Ne, da nešto izgubim. Hoću da maš. Imam još 5 minuta. Još 5 minuta. Evo, poslije ću da nadim. A vi šta sam napravio? Bum. I ovo je inače odsečena glava. Šalim se. Ili imam brown, nemam. Daj mi clay. Daj što mrzim ovo. Pa što se jedno kupio kad je mrziš. To nisam ja kupio. A nemoj da lažeš, brate, išli ste obojice da kupujete. Ne, on je samo odabrao. Pa to je moderna tastatura. Znam. Kompjuter smo zajedno bili. Samo sam očekao da bude malo bele boje, a ne crne. Takve su ti vile. Kako ti misliš da to napravimo U manje? Indiji misle da stvari imaju dušu. Ti znaš da delfini ne razlikuju boje? Šta? Delfini ne mogu da razlikuju boje. Od čega? Pa ne mogu. I što sad, ono će biti neko ružno vid. Ne. Daj mi. No što ćeš se od kleja da preći? Sad u serijalu samo klej koristiš. I jedan. Ovo je čudovište. Daj kosu možda izgleda. Ne, krila mu daj. Dobro, dodat ću prvo kosu. Imam još porez za sve. Jedan sprat ne Pa spuštat će se dole. Evo ovako nešto. Sad nemoj da poteru. Ja sad idem po domu. Tako da može ovako. Od ovo Milana poteru, ćeš gubit ću celo, sad ćeš nabaviš devačicu. Neću, imam fore za krila. Ne. Ovako ovo će. Ovako. I ovo. Evo kako ću se... Koja je moja najbolja igrica? Moja najbolja igrica je Story Mode koji još nije izašao 4. epizoda kod govnari. Pa daš da onda skinete Story Mode. Pa može preko torrenta. Tako? Torrent. A ja će da radi. Nemam. A naprijed krila da idemo prema ovako levo, a... Napravit ću najprostije krila. Tako i sada nek ide tako. Malo mi je ovo. Daj, košiš. Ovo izgleda kod jetpack. Pa napravi da bude kod jet. Ne, dodat ću još neke detalje. Dodaj kao gorivo malo. Ne, dodaj plamen kao da leti. Ne. Sad kosu sedi. Joj, iza treba. Ne, neće mi budeš ćelava iza. Nisi ni sedio ni kraj kose. Ćelava misliš? Da, ćelava, to sam i rekao. Ne rekao si ćelava. Rekao sam ćelava, bre. Idem ćemo klipus. Može. Šta si ti rekao? Da vidim kako izgleda tvoja reba. Vreme gdje, ljudi. Džaka preča. Ajde ti to plamen ove Milan. Ne, da šta sam ovdje upropastio. Nešto sam sad zezno.
Okreni lice da vidi. Jack Pet. Džepe. Pa promeni barem u tekstu, dole promeni, barem promeni dole. Možda to pa... Neka bude. Sad Nemoj bre, daj mi neki klej brzo. Imam još 40 sekundi. Klej. Ali neka bude ovaj. Ali nek bude trava, brate, ko da idem Dobro, ajde. u zrijes. Misija je gotova. Tako. Da vidim kako izgleda. Ja bi je da pijet. Milane čovječe nije čarovnica, nije bila čovječe sa Rakenfinom Erans. Pa nije to raket. Kako? Da krivo. A nisi i bradicu malo namestio? O brate. Moram nekako na F5 da vidim tamo. Ne može. Ajde počeo. Ajde pa čim. Wow, ovo je perfekt. Sve ja znam da nema šanse. Koliko vas ima? Samo nas 6-7. E pa sad ćeš mati dođeš u top 5. Uđemo u top 7, a ima nas 7, to nema mi smisla. Moramo u top 5, najmanje 5. Nemoj ti da komentariš se sviđa da su mnogo... Svi su bolji od tebe uradili. Magije će šta pić. To sam bila. Ti ga 20 puta. Server registruje jedan put. To su Lucky blokovi. Ima jedan server Uzla. gdje su ovi sunđeri Lucky blokovi, otvoriš i dobiješ nešto. Umro sam ja 20 puta. Jesam Šta čarovnica. dajete? Nikad. Vidi lika kako se kika. Stikaj Milan za uspa. Ja skoro svaku moju strukturu moram da... Uskam 20 puta. A, frame drop. Evi koliko sam puta. Da vidimo. Ja sam mislio Ronaldo. Okej, ovo. Ja sam mislio Leonardo da Vinci. Ovo sigurno. Okej, vidim. Da se neko predstavio kao Ja Leonardo. sam slijep. Ali ona baca plamen. Ona baca Grace. What the fuck? Ona je vila plamen, onaj koji ga izbaci tamo. A tvoja izbacuje Jack Pet. Znaš šta? Znam. To je ona stvar koja hoće da nagura u ženu. What the fuck? Znam mi ljudi pravo. Ovo mora LOL. I VT. F. Zakasnio si. LOL. Aj. LOL. LOL. Ovo ne može da se ocjeni. Ovo jetpack 100%. Evo sad sakrit ću, stavit ću na ovo. Ovo je već jetpack. Ovo ti je jetpack, što? Nešto bi bilo. Šta je ovo, neko To je kraljica. obuši oko je. Nije, to je ono... Nema oko. Kako si je tebi? Ona pokušala da napravi videa. Malo se. Pokušala nešto da izleči. Ovo je bolničarka koja nema oko. I pred nju. Da malo... I... Čekaj da prvo da vidim ljudi. Ajde, nemoj zaboravim kad nije gotovo. I to je bilo to što se tiče ove epizode, ove To je jako treći. lude epizode gdje nismo bili ni četvrti. Ako se svidjelo, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem. Boss!